Gradonačelnik Subotice prilikom obilaska Subotičke sinagoge rekao je da je iz gradskog budžeta izdvojeno 5 miliona dinara za radove na kupoli, a uskoro će biti raspisan i konkurs za izradu projekta za unutrašnji deo sinagoge. Rebalansom budžeta planirano je i da se izdvoji 17 miliona dinara za rekonstrukciju severne fasade. Isto tako imamo obezbeđena sredstva i verovali ne preko 10 godina pirogranitni elementi vezano za ovaj objekat stoje na skladištu, na carinskom skladištu. Dao sam nalog našoj službi, preračunam da ćemo za mesec dana i te pirogranitne elemente koji su u carinskom skladištu povući iz carinskog skladišta i preuzeti u posed. To će nas koštiti negde nepunih 3 miliona dinara isplata carinskih dažbina i tako dalje, ali je interesantno to da to nije rešeno više od 10 godina. Iako postoji idejni projekat da kada se završe radovi na rekonstrukciji sinagoge, ona bude svojevrsna koncertna dvorana, od takve ideje se odustalo. Služit će za verske obrede i nalazit će se na turističkoj mapi Subotice. Priča o sinagogi je već dobro, a pogotovo ako imamo ovakvih obećanja da će biti to potkrepljeni sa materijalnim sredstvima, to je mnogo više što nas raduje. Mi smo i do sada bili strpljivi i čekali smo da se završi i vidite ovu fasadu sada ovde iza mene, ona je zasijala u svom obnovljenom obliku i ja se nadam da će ipak vrlo brzo i ostale fasade i unutrašnje sinagoge da se obnovi i da se vrati nazad svojoj osnovnoj funkciji, a osnovna funkcija ovog zdanja je verska funkcija. Ukoliko sve bude teklo po planu, objekat bi trebalo da bude završen do leta 2015. godine. U Subotici živi oko 200 Jevreja.